Сладко мало, вештица, сладко мало, сладко вештица. Ona je veštica, veštica prava, prava, prava. I ima telo, igra kao zmija, crnu kosu, plave oči, pogled ubija. Ne smem da je pogledam, ona je veštica, veštica prava, prava, prava. Slatka mala, sladak ja, bit ćeš moja, da, da, da. Slatko ljubi, slatka je, ima vrele usnice. Slatka mala, sladak ja, bit ćeš moja, da, da, da. Kako je večeras ovdje? Ekstra, super! Jesi često ovdje u Viliću? Ne znam, svaki vikend. I kako je? Super! Ajde, pozdravimo jednog. Pozdravim svi što me poznaju. Ekstra, sve je fenomenalno. Ajde, pošteno, ko bolje pjeva, Darko Ladić ili ovaj MC? Ne mogu da kažem, stvarno, oboje su fantastično. Ajde, pozdravimo nekog. Pozdravim sve ljudi koji me poznaju, moju drugaru, moju familiju i najviše vas. Brate, kako je tebe čas ovdje? Češće, super, bravo. Ekstra, najbolja diskoteka u Beču. Jel imaš ti neku slatku malu vešticu? Ne, imaš? Osim nje. Ajde da pozdravimo i tijekog, ajde. Da pozdravimo. Pozdravim. Da pozdravimo slatku Lidiju. A ja ludujem, moje medeno. Ludo, ludo, ludujem. Brate, kako je večeras ovdje? Ma, ekstra! No, tvoje društvo, pozdravi! Ajmo, koga ćemo? E, pozdrav za Beč, za Raju i za Šiju! Pozdrav, bravo! Moje društvo, mamu, tatu, brate i sestru! Kako ti večeras ovdje? Super! Jesi šest ovdje? Šest! Kako pjevaju Lazić, ovaj Darko i MC? Ekstra! Ekstra! Ajde da pozdravimo nekoga, brate! A? Ajde da pozdravimo nekoga! Koga? Ma koga imaš, brata, sestru, mamu, tatu? Pozdravim celu Srbiju! Pozdravam Janka i mog rođaka Matka! Ekstra je, super! Jesi često ovdje? Jesam! I kako, svaki put ovako dobro? Pa svaki put, da! I koji to onda dođe najbolje lokal u gradu, koji je to? Pa meni je za sad Bilet, pa ne znam! Ovdje sam dogučen! Ajde, pozdravim nekada! Evo, pozdravljam Selenu i Slavoljuba i Srbije i tak! A ja sam gaz do daske dao i više nemam šta da dam. Da si moja devojčica, Šilja, Adinko, Dragica, da li mogu da li se možu kod stranica. Da si moja devojčica, Šilja, Adinko, Dragica, da li mogu da li se možu kod stranica. Zahvalimo za ovom štimungu večeras, ti i ona Janko ste najjači, svaka čast. Dobro večer, Darko. Pa lepo, dobro večer i tebi i naravno svim gledalcima. Aj samo ovako, za ove ljude koji nikad nisu bili od večeras, kakav je to klub Village, kako bi ti opisao atmosferu večeras? Village? Da. Pa s obzirom da sam prvi put večeras ovdje, a naravno bila je i konkurencija večeras velika u Beču uopšte, nisam očekivao ovoliko puno ljudi, ali se desilo to što se desilo, kao što možete da vidite, prepuno je, ja i Janko smo dali sve od sebe i ja sam, onako prvi utisak
utisak, ja sam oduševljen i prezadovoljan. Malo da uvedemo njega u priču, on je svugdje gdje si ti, šta ćemo s njega? Ko? Pa šta misliš, vidi? Menadžer! Ova momčina! Naravno moj menadžer, on je menadžer za celu Austriju, naravno. Buba, naš brat, stvarno je jedan veliki profesionalac i radi njegov posao baš onako kako treba. Naravno tu je i Boba menadžer. Evo je to, čekaj. Iz Granda. To je Boba menadžer iz Granda, naravno, naš čuveni Boba menadžer. Da, naravno da ga pozdravimo. A što se tiče Vileča, atmosfere i svega, ja sam se oduševio, ja sam prezadovoljan. I naravno, pesma Slatka mala koju smo ja i Janko prepevali, naravno, je tako dobro prošlo da prosto nemam reći. Još ćemo samo kratko, da te ne smetamo više, reci mi nešto o Janku, kakva je saradnja sa Jankom? Janko, kratko i jasno, Janko je brat. Što on kaže, it's me baby, MC Janko. Jače! Gentlemen, it's me, baby MC Janko. Welcome to the Village Club. Boom! Turn me up, Vesta sad kad krećem iz mesta, pun gas kada čujem fiesta, lagano vozi pesma. Moraš ti samo reći kako je večeras ovdje. Super! Koga više voliš da slušaš, Janka ili Darka? Oba dvoje! Hvala Bože, bolje nego ikad, majke mi! Svaka čast, Prosi očeve, posljednje pare. Gledao sam raskoš i srećne ljude. Super! Ekstra je, jeste da nova po najbolji provod u Beču. Hoćemo pozdraviti nekoga. Hoćemo, pozdravljamo mog brata i moje roditelje. Ekstra je provod, svi neka dođu ovdje. Bravo. Vi gete sti hojte hier. Gut. Ist das eine geile Party? Ja. Wollen wir jemanden grüßen? Ich grüße jeden von meinen Freunden. Lena und mem Ludin. Kako je večeras ovdje? I to, što ako večeras je ovdje? Ljude, pene. Dobro, kako da ne, evo. Kako se provodite? Ludilo, ludilo stane. Nisi žena, sa sve mi nema. Jedna žena, sa sve mi nema. Ne sme tupi, gdje te proba. Moja tajnicu. Ovo ti ovdje švabo. Eto vidiš kako se švaba, znači. Wie gefällt es dir hier? Yes, super. Ja. Aber hier ist immer Stimmung. Hier ist einfach super, wirklich. Weißt du, wie das, dieser Club überhaupt heißt? Wie der Club heißt? Dominik. Wie der Club, wo du jetzt bist. Wie heißt diese Disco? Ah, Club Village. Oh. Und gefällt es dir? Was ist mit den Werbern? Wie sind die Werber? Ja, wir sind wahnsinnig einfach hier super, aber wir sind einfach zu jung. Pozdravljam sve moje poznanike i moje roditelje koji kući čekaju na mene. I koji je najbolji klub u gradu? Naravno, Village. Koji je najbolji klub u gradu? Klub Village! Ženu nemam, mamu, tatu, brata, pozdravim. Bravo, brate. Veliki pozdrav za Top Music, moje ime DJ Cream, najveća lunica u klub Village-u. Ajmo! Da čestitam ujedno pravoslavnu novu godinu svim
vernicima, znači pravoslavnoj veroispovesti, i da najavim gostovanja 25.1. gostuje Veseljana u klubu Viliđu, a 8.2. februara, znači, gostuje Dara Bugomara. Još jedan veliki pozdrav našem Janku i Darku Laziću, kluba Viliđu.